Ajmo, reflektori. Ovoj počas ne bije, stvarno radimo lagano. Stalno. Ajde, Sarpe, vidi gan, sine, pa jabite. Ne može, alo. Šta razvojate kad se brani? Možda nogo, ne. A udari klubu menja. Nema ti zbog... Nema da ti se nema ovdje. Ubio ga! Ovo je najluči rasid u Petriju. Izjednačeni su.